Kaži mi, cijene eto, te si... tamo si 5 godina, ovaj, verovatno, mislim, ne verujem baš da pratiš aktivno politiku, ali na kojoj si strani više naklonjen? Si više za Trumpa ili za ove demokrate? Pa više sam za Trumpa, Za iskreno, Trumpa. zaista. Ovi su bili na vlasti već puno i ja mislim da ono Jel, evo, nisu ti možeš da vidiš da li dobro. misliš da je bolja situacija u Americi od kad je došao Trump? Zaista nisam primetio na mene da je nešto uticalo u nisam radio isti posao koji sam radio kada je bio Obama na vlasti kada sam došao, tako da ne znam. Meni deluje bolje, ali ja ne znam zaista. Ja nisam veliki neki ljubitelj tih demokrata, ne znam šta bih rekao. Znači, to je nekako teško pitanje i jako puno ima različitih mišljenja, ali ako bih mogao da biram i ako bih mogao da glasam, ja bih svoj glas ostavio prema Donaldu, tako da.